Iskrena i otvorena priča mladog rukometnog trenera Dejana Milojevića morala bi da zaintrigira dečake željne sporta i dokazivanja. Rukometni klub Radnički ponovo je u pogonu pred momcima je nastup u drugoj ligi Zapad. Dejane, ovo što je sad iza nas, to je trenutno rukometni klub Radnički. Doduše ne u kompletnom sastavu, ali to je ono čime raspolažemo. Jeste, da, ovo je naš seniorski sastav. Posle tri godine ponovo se takmičimo u seniorskom rukometu. Ovo su naši prvotimci. Imali smo mlađu grupu kadeta, od njih 90. Pridodali smo još par starih igrača i to je sad seniorski tim naše kluba. Najmlađi u ligi? Jeste. Uglavnom su srednjoškolci, osmi razred, prva godina, druga. Imamo 3-4 stare igrača, starije, 21-2 godine. Mislim da ćemo da budemo najmlađa ekipa u ligi koju trebamo da igramo. Koja je to liga? To je druga liga Zapad. Ekipe su Loznica, Banja Koviljača, imamo još gostovanje u Užicu, Zapadna Srbija. Dobro, ako ništa drugo, deca će se bar naputovati. Da, putovanja će da budu, zanimljiva. Imaće priliku da upoznaju Srbiju lepše i bolje. Međutim, se mi vratimo u sportu. Kakva je njihova perspektiva? Može li se šta probrati od ovoga što vidimo sad ovdje? Pa može. Imamo interesantni igrače, to su mladi momci, sve na njima, samo trening i to će vremenom da dođe sve na svoje. Koliko oni vole rukomet u odnosu na tvoje vreme kad si igrao? Pa to je neko drugo vreme bilo, mi smo se više družili, ja i dan danas imam drugare s kojima sam u kontaktu, koji su svuda po svetu, ali uglavnom svi rukometaši koji sada treniraju, oni su kao jedna porodica, predstavljaju naš grad, svuda gde se pojave, tako da mislim da i ova deca koja su sada da vole rukomet. Kako animirati momke da dođu da treniraju rukomet? Pa najbolje je da dođu da vide deca, da dođu sad kada krene liga, da dođu da vide kako to izgleda, jer rukomet ne može da se igra napolju, basket može, fudbal može, ali rukomet mora da se dođe i da se vidi. To je pravi muški sport. Prvenstvo startuje početkom narednog meseca. Prvo kolo igra se 5. i 6. oktobra. Ćupričani gostuju u Kraljevu. Najmlađa ekipa čvrsto stoji na zemlji i željna je afirmacije i dokazivanja. Pred njima je dug put, ako ih bude više i rezultati sigurno neće izostati. Ognjene, koji si ti razred? Osmi. Osmi razred? Da. Si baš porastao za svoj godin, ne? Da. Si dobar za rukometaša? Jes. Šta kaže trener? Pa ništa, meni samo problem naočar i sve ostalo, to je to. To ćemo lako da rešimo, ima onih plastičnih ili već kako. Sačiva ću sad, verovatno, do sledeće nedelje ću da uzem i to je to. Inače je. Šta te dovelo ovde u halu da treniraš rukomet? Pa, kad sam bio manji pre jedno 5 godina, bio sam na fizičkom i došao trener, tad prvi put sam ga video i došao je kao pitao nas, pokazao nam tu neke vežbe za rukomet, ovako, i rekao je meni da dođem kao, rekao mi je termin za trening i došao sam, tu je došao dosta društva, sigurno jedno pola i svi smo počeli da treniramo i od tad je to. A za to vreme si se uvijek skrupnio, raširio, porastao, a bit će još bolje, je li tako? Pa hoće. Zašto je dobar rukomet? Pa sviđa mi se malo kontaktni sport. Ja sam pre plivanje trenirao i tu nije bilo nikakav kontakt sa igračima i normalno sport sa loptom je skroz drugačiji od svih ostalih. Kako ćete vi da se snađete u toj ligi koju početkom oktobra otvarate? Pa imamo dosta ovih starih igrača, normalno su iskusni, samo je da dolazimo na treninge i da se, treba malo svi normalno da se razvijemo, još malo, ima vremena, tek smo sad počeli da igramo za istu ligu koju ćemo da igramo za 1-2-3 godine, to će dosta da se razvije i mislim da će do tad svi baš da napredemo. Sve si to lepo rekao, još samo da pozoveš tvoje drugare, pretpostavljam da ih ima, znam sigurno, ali nikako oni da dođu da prelome, da dođu tu da igraju sa vama, da uče rukom, da se bave sportom. Može se tebi da poveruje ako ih ti pozoveš? Pa meni skoro cijelo društvo malo te ne trenira rukomet. Imamo možda jedno 5-6 drugara što idu na futbal ili na neki drugi sport, ali svi kako smo počeli treniramo, sviđalo nam se normalno lep sport, treneri su super, treninzi su odlični, svi smo tu, družimo se i tako da smo svi i dalje tu. Rukometni klub Radnički, nekadašnja perjanica ćuprijskog sporta, poziva sve momke koji vole sport, čvrstu mušku igru, bez ostatka, da im se pridruže u kreiranju nove budućnosti rukometa u Ćupriji.